Kontrolna vaga na futoškoj pijaci zatrpana je proizvodima prodavaca kojima je tezga mala da izlože svu robu. Možda zato za vagu mnogi sugrađani ne znaju pa i ne kontrolišu težinu kupljenog voća i povrća. Mnogi veruju da ih prodavci potkradaju, iako nikada nisu proverili koliko je zapravo težak kilogram banana na pijaci. Prodavcima ne veruju ni pod razno. Ne da uzimaju, to je strašno, a ne vagam nikad. A zašto ne vagaš? A gde da tražim pravdu? Ponekad, da, baš ako mi je sumnjivo, ali inače ne previše. Uglavnom im verujem. I kakvi su rezultati kad proveram? Do sad je bilo okej, možda se samo jednom da su me nešto prevarili, ali nije to ni toliko strašno. Pa ja nisam do sad nikad merila, ali pa se ima na duši, ako kad. Da na pijaci postoji kontrolna vaga, neki su tek danas saznali, pa smo zajedno proverili težinu kupljenog spanaća i pasulja. Proverio sam i podudara se sa onim što smo izmerili, znači, kod trgovca. Svi prodavci na pijaci moraju imati baždarene vage, a mogućnost kontrolisanja kilaže postoji na svim pijacama. Na svakoj pijaci, postavljenu po jednu kontrolnu vagu, trudimo se, jako ih je teško sad nabaviti, da budu mehaničke, jer elektronske vage su prvo podložne udarcima, drugo su podložne vremenu i onda ne mere najtačnije kad je jako hladno. Trenutno, osim jedne, imamo sve mehaničke. Istražnice kažu da jedna mehanička vaga košta 70.000 dinara i da ih je teško nabaviti pošto se sve manje proizvode. Ipak obećavaju da će uskoro svaka gradska pijaca imati mehaničku kontrolnu vagu.